Yes. Deixa as mãos, Senhor. Rica, deixa as mãos. Da vas nikad ne vidim, brate, jel ti srdaš? Ti mene koneć, ja ti želim da ne vidim, samo gledaš Anu koneć. Uvijek se družiti, za te s vama će se družiti. Ja ti želim da ne vidim, ja ti samo Anu koneć, tako gledaš i da je. Pa mene je bilo sramota da izađe ovako na ulicu da kupi nešto. Ti ti sramota, jesna. Sramota bi me nemo kralje. Pokušaj maca da želja, jesi me sporuke. Maca, ne znači, ne znam, vije kako je možda. On je ovo se daje. Nemoj se ti brinuti za nas, ve. Brini se ti bolje za svoj brak, koji ti je poljuljaš. I ti to znaš zato si neraspoložen. Jer si dobio tu informaciju. A ja to znam. Pa ti onda preokređaš kako si u depresiji si zbog honorara, zbog avoga koja je u depresiji. Alo, rad je poljuljak i kad je u depresiji. A ti si Buhovićar jedan, neko kompetentan da pričaš. A Buhovićar u jedan. On je ti smiri se, on je ti se smiri. Eto, oni nisu dali pare, nam te kožarke su godale da on ima da jede hleb. Zato ne, to nema ja. Sam donela od mojih izašnjih para, brašno i ulje da taj košar ima čega da... I isto je, ja koja nisam donela, ti koja si donela. I to daži pare, i opet ne valja. Bravo, evo vidiš. Norma bi napravila ovo i ako si ja biti gladan, ja sam gladan za sebe. Ja mislim da sam i kvalitet propala. Da sam im donela kamion, nego da ne bi ovo opet. E, da. Ovo laže. To mi je bio na stranicu, ja mislim. Pitaj ga što je što će brat poljuljan, to te boli. To je to, Igor, čao. Ti je na moj stranicu, moj vid jebi. To je što stavim, to ti mi je pitao. Sam bio, a kad je prošao taj, kad sam što će onda došao na slavu i pio viski. Ti si došao na moju slavu i pio viski on, kad sam košao. Kad ti taj viski dupe. Što si ga pio? Daš klošar. A što si ga pio? Bepre jedan. Što si ga pio? Ajde, bežite klošar. Klošar. 95%, 100% vas ljudi ne voli klošar. Ok, ne mogu drugi da...